Pitanje da li će za našeg života? Ma ko ti kaže? Ali to nisu to sad. Pa možda će biti, možda ne. Nikako te je pogodi. Idi, idi, malo je žavlje perspektiva. A, kao ne znači to, možda to, da. Kao onaj bespolnište iz Trkvača, onaj povjetar. Ne znači šta je. Da, idi, idi. To je baš pametno. Kao unisa. Ne. Da. Stati šta hoću da vam kažem, ovdje je bolje da mi prekinemo ovaj deo staze i da idemo nazad na vrh i sa vrha, ako se slažete, pazi, ja mogu da prođem stazu, meni nije problem. Jer nemamo neke...
konkretnih dela staze, tamo možemo da prosim da produžim stazu. Možemo? Možemo, mogu da napravim neku stazu malo duže. Ali puća pogled. Puća pogled. Da mi uđemo u šumu i da tamo produžimo stazu. Znači, jer ovde neću ništa, ovo više nije lepe, sad se samo spuštamo, kao izlazimo.